Сегодня мы, конечно, пала. О, да. Znači, dok sam ja došao, ja ne znam koliko je bilo, zakasnio sam 5 minuta, dvojica su se povredili, 11-ica, koleno. Da, da, onaj, da, da, čujem da je koleno, i ovaj, i Vuja, i Vuja, Vuja od ranije. U prošlom da, da. Znači, ja tvoj broj telefona. Filipe, ovo je tvoj zaigrač, ali nemoj njemu da dodeš. Bivši. Pusti. Filip opet na beku. Ne, ne, desno krilo. Desno krilo. A da, dvojka je. Maroje, srećeš ove osmice, njihove, iz Ajaksa. Osmice, leva, pozadi. Što ga guraš, jebo, pa iz aviona se vidi. Nije bilo romantnih situacija. Alarmantnih situacija. Firo ga majore jedan! Firo ga majore! Hvala.
se, oba dvojica ostala je. Bravo Stefane. Pa kad ovaj 11 pogreši, onda mora Govan da brani. Ruke sudija je. Pa hvala Bogu da si. Pa ruke, šta zajebava, ruke i ruke. Aj Filipe, sam, sam. A ne odma bre, ne odma bre. Filipe bre! Idi još unutra je. 10 metra još imamo da ide. Pa je. Pa dobro. Napravio si for, ali mi to nije. Zato što sam došao na utakmicu, ne smiješ da mi mara. Dakle, to ima veze. Ja sam najveći kritičar tebi. Pa, da. Prvo tebi, da, pa onda da, svima da, ostao. Naravno. Ja samo želim dobro, šta je to. Koji si ti? Pa, Filip je ostao. Ej, Dragane. Filip je ostao bez mesta u prvom timu jedinstva zbog mog komentara na snimku. Da. Sam ja nešto komentarisao trenera na snimku i on odgledao snimak i Filip više nije zaigrao nikad u prvom timu. Postao. Majke mi. Ajde, sad Filip. Uš. Gotovo, bije zatvoren. Dugo je bila mnogo. Da. Ja, dobro. Imalo je logike. Da. Dobre. Taman im Bane fali. Što Bane ne igra? Da. Pa navodno će dobiti između 4 i 8 utakmica. Pa šta je uradio? Pa kao pobili se, bojica direktan crveni. Daj, neće vam dobaj da vas...
Nemojte se tu igrati, brate, mili. Znači... Što bre čove? Ne mogu da verujem. Bez veze duvaju te dugačke lopte, a nijedan ne valja. 3-2 je bilo. Mislim, po zemlji nema razloga da visoku loptu. Kad te napadne, onda... Pa daj mlađi je, deće još tu. To mlađo, bravo mlađo! Bravo mlađo! Polčina, odmah legla i kako je krenula prema golu, video sam je odmah. Ajde dalje, bravo momci! To zato što sam ga ja uplašao. Prolazimo mi s ove strane tribine, što mi smo skoro 25 prošao. Kad oni smo čionica, on mi je tu. Ovdje, i sad vrata otvara. I se valja ovako, ovako, nešto gleda, ne, nešto sva. Kuo, ja, pa kuo, kuo, nazva, vlađe. On se vrati, i onda je tek vrata. To su trebali da ga stavimo što prošlo utakmicu ni... Baš ni Anđela nego utakmicu. Golman još se izvio. Da, da. Ne, ne, padala je, tako je padala. Ono, suvi list, kako ga zovu. Ne, kako da pokreni jakšu dvije. Čovjek je bio, nije bio na 2 metra od gol unika. Jednostavno, euro gol. Če da traže špice, jel? Da. Dok ne staviš na YouTube. Zaradimo neki dinar, jel? Da. Od autorskih prava. Stefan je, ne mogu da veo.
Pa ne vidiš da, ne, pa vidiš da nešto Belgrade trofi, vidiš, s one strane. Pa vi, nisi video da su nosili ovaj, neke medalje, nešto. Ne. Sad kad smo dolazili, prolaze s nekim medaljama oko vrata, nešto. Ne, bila je utakmica pre ove. Pa možda je to... Bilo je Busk... Aha. Busk... E, pa ne znam šta je... Ko je ovde domaćin? Isto. Pa ko je... Znači, Busk je igrao, da, pobedio. Da. Ne, ne, vidiš da piše Belgradski trofej, mislim, to je Grčka, Slovenija, Slovačka. Nešto je bilo, neko događanje. Bravo mlađe, bravo mlađe. Aj, jakaj. Ko da ga je čekao. Ne znam šta igra i sa Max, Max igra povučeno. Sedmica igra iskoreno. Da, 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 da. Max kao da igra vezno. Da, vezno. Igra na, na Banetovu. Da, da, na Banetovu. Ja pitam što igra im je, nisi bio tu utakmicu. Igra im četvorku, momak iz Omladine. Znaš kako je visoki, i brz i ne komplikuje se. Da, da, da. Znači, ne daju. Kaže, njima bitni omladinci. Da, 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 da. Njima su bitni omladinci. Ajmo! Nema niko. Al ne da mu dodaš. Je. Ako je to prilim tomu, jel? Jeste, jel, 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 jel
njima okej. Okay. I on je stariji. Bravo, bravo. Još, pa još idi! Ajde! Frka i panika je. Ja gledam ovako, od jednog izlazim sa loptom, kroz sam. Šta je ja? Ja kažem, pa gdje ti lopta? Kaže, ja ne znam. Šta ne znaš? Kad kažeš ja, znači, gotovo. Dobra lopta, dobra lopta. Još, ajde! Tako je! Bravo Pasto! Pasto! Pasto, stari Pasto, žurno sutra! Pani Zlaski već ide kuće. Samo su nam uzeli tribinu. Se igraš sad, jevi ga. Dobro, ovo je najbolje što je faul. Od igranja ovo je najbolje ispalo. Aj, Filipe, daj gol sad odatle. To je situacija da se da gol. Ako umeš, umeš mani lopte. Ja sam rekao za Mariju. Ne, ali meni je Filip. Eto ga. Nezgodna lopta. Da. Tu je bila.
Odlično, odlična lopta, odličan šut je bio. Isprazni se tribina. Dobro, pazi, nama je bitna igol razlika, prema tome, ako mogu, nek pune. Čekaj. Ne smetaj svom golmanu, je. Svoje igrače. Fudbalski savez. FSB Beograd. Fudbalski savez Beograd, to je bio rezultat. Koja je to liga? Ti znaš da je liga? Pa međuopštinska grupa. Da svi igraju popodne, ne? Ajmo! Ej, mladio! Dobro, lepo, lepo! A da, da, pa svi popodne, ja mislim. Na momke igra sa nekim slabim. Sparta, poslednji. Bre, jedva okrenuli. Pa dobro, pa... Otišao na poluvremenu, gubili. Pa da, pa dobro, Umka će to da plati, ajde, beži. Viš da su oni rešili sve da plate do kraja. Drž sad je. Razbijem.
opet ran. Halo, šta ti je? A, Filipe je! Bravo, Galo! To je loš. Ako, namesti, namesti! Prošlu utakmicu što su dali, kad smo poveli 1-0, Cvele što je dao gol, znači iz osada. Znači sad gol i nije dušno, umjesto da je pusti da uđe. Da. Da, dobro, mislim nego četvrtak su imali...
Posle ovakvog leta? Kiša. Če kiša su? Samo nek sačeka je u kraju tako. No dobro, iako je 3-0, mislim, ne bi trebalo da bude problematično. Eto, govorite se ko će od vas dvojice. Čega bi brzo ovaj devetka kovo? Bravo. Najpor cen. Cen. Minut je 37. Vidi ovo. Au, brate, mili. Sunce mi se pojavi. Katastrofa. Mami, sin, da li je učao dovoljno? A jeste, jeste, jeste. Jeste. Čim mi je, nije niska. Čak je prebacio gol, nije? Da, da. Ja.
Ajde, sad vas dvojica dalte gol. Šivaš, loži gol! Idi! Dobio Barcelona. Evo, Stefan opet ispo. Bravo! Al dobro, mislim. Opet i krasno. Svemu dobro Шутка, проводим.